Otvaramo vrlo interesantnu temu, zapravo Kokeza zbog kriminalnog ofsajda u fudbalskom autu. Ko je sledeći? Slaviša Kokeza podneo ostavku na mesto predsednika Fudbalskog saveza Srbije posle gotovo 5 godina na toj funkciji. Kokeza je svoju ostavku obrazložio između ostalog i potrebom da reprezentaciji Srbije omogući mir, ali navodeći da se povlači sa mesta predsednika Fudbalskog saveza Srbije kako bi celog sebe stavio u službu pravde i istine koja će mu, kako je naveo, biti vodilja u budućem periodu. Ko je Slaviša Kokeza? Koje kvalifikacije je imao kada je došao na mesto prvog čoveka Fudbalskog saveza Srbije? O igračkoj i trenerskoj karijeri Slaviša Kokeze, o usponu i padu, kao i razvojnom putu od magarca i majmuna s plaže do miliona i veze sa top modelom, govore legende srpskog fudbala Milan Živadinović i kralj nameštaljki menadžer Velibor Džarovski. Hajde prvo da vidimo da li su svi sagovornici tu. Velibore, da li se čujemo, Velibore? Gospodine Džarovski. Ja čujem se, dobro jutro svima. Kako ste? Ubavo, kažu Makedonci. Pozdrav mog prijatelja Živadinovića. E sad ćemo i njega da vidimo, s obzirom da ste ga prozvali. Milane, dobro jutro, jel se čujemo, Milane? Jel imamo Milena? Čujemo, proevropski se čujemo. Pa ovo je savršeno. Sa dva džentlmena razgovarati na ovakvu temu o fudbalu. Ja koja o fudbalu ne znam ništa. Ali dobro, o međuljudskim odnosima možemo da nađemo neki kompromis u ovom intervju. Je li tako, gospodine Živadinoviću? Pa gledajte, živimo u vremenu kada su mnogi problematični ljudi ušli na isturene funkcije. Svako može da laže, krade, mariše i sve to bez ikakve odgovornosti. Prema tome, tako vam je i u fudbalu. Fudbal je idealan sad za otimanje para i za otimanje slave. Prema tome, nek nam je Bog na pomoći. Gospodine Džarovski, poznajete li vi Slavišu Kokezu? Jeste li nekada njega susretali kroz svoj dugogodišnji angažman? Ne. On je... Ja ga znam samo po prezimenu. Šta kažete, izvinite? Po prezimenu. Samo po prezimenu. Samo po prezimenu. Dobro, on pripada novijoj generaciji kada gospodin Džarovski, kada nije on bio u fokusu interesovanja gospodina Džarovskog. Gospodine Džarovski, je li vam nedostaje fudbal i vaše... Umeće. Vaše umeće, tako je. Ne, ja nisam zaboravio fudbal, niti sam prestao sa svojim umećem. Niste? Ne, nikako. Sad ste se malo preorijentisali na rukomet, koliko sam upućen. A to je, pa nema veze, svi sportovi rade isto. Svi, šta rade, gospodine Džarovski? Kako to funkcioniše? Ja to ništa ne razumem, ja sam laik u pitanju fudbala. Ja čak ne znam ni termine. Termine? Postoje namestanje, postoje lažiranje, postoje dogovor. Dobro. I kako to funkcioniše? Ako može u fudbalu, može u rukometu, može i u košarci, može u odbojci, u svemu može. Čekajte, ponovite mi opet te termine. Dogovor, lažiranje... I ugovaranje. Dogovor je kad se obe uprave dogovore i... Duguje, tri za tri igramo, ja tri vama kući, meni tri kući, gotovo. A lažiranje je ono klasično, tašna lova, postavi se pogrešno, napravi crveni karton, napravi penal, uđi u offside, nemoj da daš gol, i to je to. Guto, uključi se. Pa dobro, to je, ovi malo stariji pamte onu legendarnu utakmicu koju ste vi, da kažem, namestili kada je rezultat bio prosto neverovatan, 134-0. Što je ispalo... Prema jedan. Što je ispalo da su za 2 minuta 3 gola data na utakmici. Vidite, zadnje kolo je to treća liga, makedonska, odlučivala čista gol razlika. Nema međusobne susrete. I ja sam samo dao ideju, pitao me predsednik kluba šta da radim. Rekao, idi do kraja. Šta znači do kraja? Do kraja znači ne smeš da ispuštiš zadnje kolo, da ispuštiš titulu. Jer je onaj protivnički klub koji se borio za titulu bio baš onako prgat.
I ja sam se bojao. Ja sam bio samo Toki Voki majstor. I oni su pobedili 96-0, a naši prijatelji 134-1. U zapisniku je pisalo da je utakmica bila fair, korektna. I oni su kasnije kažnjeni doživotno. Ja ne, normalno, jer ja sam spoljni suradnik. A došao je onda na čelo Fudbalske federacije Makedona Zagorju Ančevski. Svi dobro znaju u futbolu, on je bio kraći sudija. I onda im je kazne namalio na godinu dana. Gospodine Đorovski, vratit ćemo se na vas. Hoću da čujem Milana Živadinovića. Milane, kad gospodin Đorovski već priča, uspostavit ćemo kontakt sa Milanom Živadinovićem. Da vam kažem jednu stvar. Kažite. Ja Žareta znam još iz stare Jugoslavije. Ja sam svojevremeno igrao za Vardar, a on je Makedonac. Znate, on je čovjek koji traži neke putanje i put u snalaženju. I on je to dobro radio. Zašto? U to vreme po klubovima su bili ljudi koji su volili trange-frange. To trange-frange se prenelo i na teren. Pre onog momenta kad je ušlo među igrače da se nameštaju utakmice, nisu svi nameštali utakmice. Nemojte da pričamo, pa ja sam ga igrao 25 godina. Ali bilo je tu pokušaja i u tim pokušajima sve je bilo podređeno nekom radu za ličnu promociju i lični korist. Ali, gospodine Živadinoviću, mene interesuje sada ovo pitanje. Šta je jedan čovek koji dolazi na čelo Fudbalskog saveza Srbije od kvalifikacija mora da poseduje? Ja uvek volim da postavim to pitanje za bilo koju funkciju da je reč u državi. Na mesto urednika Jutarnjeg, Fudbalskog saveza Srbije, predsjednika države. Znači, šta? Koje su kvalifikacije? Jer mi smo malo prestali u Srbiji da pričamo o kvalifikacijama, osim one ako imaš pare ili ako imaš vezu. Koje uslove je predsjednik Fudbalskog saveza Srbije mora da ispuni da bi uopšte mogao da dođe u opticaj da se kandiduje za tako važnu funkciju u fudbalu? Znate šta? Ko će biti predsjednik, član uprave, potpredsjednik, ne odlučujemo ni vi ni ja. Mi smo tu da prenesemo zadnji zaključak. Odlučuju drugi ljudi koji ulaze da li u savez, da li u komitet, da li u bilo koju drugu izvršnu funkciju i oni imaju zadnju reč. Tako je bilo i u fudbalu. Gledajte, oni su trebali kada su već znali koga uzimaju da ga kontroliraju i da vode računa da li on mulja ili ne mulja. Mislite na Kokezu? Sad je, znate što kaže naš narod? Posle govora nema kajanja. On je ušao čovjek lepo u fudbalu i napravio je jednu dobru organizaciju, uzmi i odnesi sve i desilo se ovo što se desilo. Gledajte, u fudbalu sad kad nema toliko mnogo discipline i ne samo u fudbalu, u društvu uopšte, dešava se to da se svi ponašaju onako kako njihov lični džep može imati koristi. Nije to samo u Fudbalskom savezu, gledajte. Taj drp sistem je prisutan svuda. Pa svaki dan imate afere da su milione maznuli. I maznu lovu i kad maznu kupe vilu, nađu neku opasnu devojku koja ima kontakte. Njima je najvažnije da imaju žensku osobu koja će da uleti u posao i da im širi profit. To je ono što je... I da ima pun krevet. Šta kažete, gospodine Đorovski? Ima pun krevet. Pun krevet. Dobro. Tako je. Tako je, pa treba se bre okupati, Žare, nemoj da mi pričaš priču bre. Ne možeš ti neokupan da ulaziš u krevet, a ti to dobro znaš. Ti si imao par njih i one su fino odrađivale tebi posao. Kad odrade posao, one traže profit i to je ta priča. Međutim,
sad smo ušli u period života kad je to podebelo ima prizvuk opšte otimačine i opšte situacije da se ne zna ko koga laže i ko kome uzima. I ne bi tu bilo problem da se na devojke troše lične i privatne pare iz nekog privatnog biznisa, ali problem je ako se troše državne pare na te neke Ruskinje, Ukrajinke i šta već. Dajte nam da vidimo tu jednu fotografiju. E, tako je. Ta fotografija, vrlo onako živopisna, rekla bih. Guto. Pa dobro, ovo je nešto iz njegovog prethodnog angažovanja, mislim, koje baš i nema veze neke sa fudbalom. Ali to bi bolje možda prokomentarisao gospodin Živadinović. Mada mene zanima kako... Otkud majmun i magarac u priči? Pa dobro, ja kažem, to je nešto iz njegovog prethodnog profesionalnog angažovanja, mislim. Ja sam mislila da sam samo ja imala magarca kao životinju. O kome reći? O Kokezi, gospodine Živadinoviću. Molim? O Kokezi. Slabo vas čujem. O Kokezi. Zbog koga ste se uključili? Pa dobro, pa nije Kokeza jedini. Takvih Kokeza ima milion ovde u Srbiji. Pa šta mislite, ova ratna zbivanja rodila su milion Kokeza. Svako je imao određenu podršku i svako je tražio određenu podršku najviših organa. I kad je postavljen na neku odgovornu funkciju, da je moglo, gledajte, fudbal je idealan za drp sistem. Za drp sistem, dobro. Za drp. Uzmi, otmi i radi šta hoće. Pa šta vi mislite kad je prodaja igrača? Šta se dešava? Pa vi u četiri oka kad razgovorite, pa i onaj Italijan ili Francuz ili bilo ko voli da drpi. Da recimo od 5 miliona... bar 300.000 bude njegovo. Koga očekujete da će biti sada na čelu Fudbalskog saveza Srbije? Kakav čovek treba da dođe na to mesto? Pa treba da dođe, treba da se napravi model kakvog mi želimo. Da vam kažem čoveka, da li moralno korektnog, da li neko koji zna da drpi, da li sposobnog, koji možda donese sredstva. Da li neko koji zna da drpi, da li sposobnog, koji možda donese sredstva, ali mi tražimo na čelu Saveza da dođe čovek koji će da povede. Mi smo izuzetno talentovana nacija. Gledajte, i mi imamo vrlo dobre i talentovane fudbalere. Nažalost, u zadnje vreme se radi sve gore i gore. Nemojte samo da mislite da je kod nas ta situacija. To je situacija sa igračima koji igraju vani. Pa tamo ni nema treninga, da vam kažem. Tamo je sistem svaki drugi dan utakmica i ponašamo se kako predsednik kluba hoće. Hvala predsednik kluba je obično neki biznismen koji kad igra neku važnu utakmicu dođe... Molim, jel me čujete? Čujemo. Hvala vam puno, gospodine Živadinoviću, i nadamo se da će novi predsednik Fudbalskog saveza Srbije biti onaj ko apsolutno ispunjava sve kvalifikacije za tako mesto. Jel me čujete? Čuli smo vas. Hvala vam puno i hvala puno gospodinu Đarovskom.